Ja sam Adora, Himenova sestra bliznakinja. Ja branim kristalni zamak. Ovo je duh, moj voljeni konj. Otkrivene su mi neverovatne tajne kada sam podigla mač i rekla u čast Grejskala. Ja sam Šira! Ja sam Šira! Samo nekolicina zna za te tajne, a među njima su Svetla Nada, Madame Raz i Kaul. Moji prijatelji i ja se zajedno borimo kao buntovnici da oslobodimo Etiriju od Hordakovih zlih sila. U prethodnoj epizodi Himena su zarobili Hordi koji su nameravali da mu iscrpe svu energiju kako bi upotrebili za svoje moćno oružje. Ali dok je Himenova energija nestajala, nešto čudno se dešavalo sa Adorom, pripadnicom Horde. Čarobnica je komunicirala sa njom putem mača zaštite i rekla joj da je njoj namenjena velika sudbina, a da je Himen zapravo njen brat. U želji da spase Himena, Adora je upotrebila mač. U čast Grejskala! I postala Šira, princeza moći. Ja sam Šira! Uz to i njen konj, duh, transformisao se u letećeg jednoroga po imenu Okretni vetar. Šira i Okretni vetar su zajedno spasili Himena i pomogli mu da uništi tajno oružje Hordi. Ali kada je rekla Himenu da je ona u stvari njegova sestra, on je bio veoma iznenađen. A sada, 4. deo Širinog mača. Ne razumem. Kažeš da si mi sestra, ali ja nikad nisam imao sestru. Znam kako se osjećaš. Ni ja nisam mogla ni da sanjam da imam brata. Ali kada mi je žena u maču to rekla, znala sam da je istina. Žena u maču? To je sigurno čarobnica. Daj mi svoj mač. Čarobnice, čuješ li me? Pozdrav, Himen. I tebi, Šira. Vidim da si obavio svoj zadatak, Himen. Jesam, ali ima još mnogo toga što ne znamo. Onda slušajte i sve ću vam objasniti. Pre mnogo godina kralju Eternije Randoru i njegovoj kraljici Marleni rodili su se blizanci, Adam i Adora. Moji roditelji, moji pravi roditelji. Kralju i kraljici su deca donela mnogo radosti, ali ta radost se uskoro pretvorila u tugu. A uzrok te tuge je bila sila iz druge dimenzije, sila poznata kao Hordi. Hordi? Na Eterniji? Vođeni svilipim tiraninom koji se zove Hordak, Hordi su pokušali da osvoje Eterniju, ali nisu imali šanse protiv hrabrih vojnika vašeg oca i čarobnog zamka Grejskala. Iz toga je Hordak skovao zaveru. Znao je da vam je oboma namenjena specijalna sudbina, ali nije znao tačno šta je u pitanju. Zato se ušunjao u palatu u nameri da vas ukrade. Sa sobom je poveo svog omiljenog učenika Skeletora. Znači, Skeletor je bio pripadnik Horde. Hordak je podigao Adoru iz kolevke i krenuo da uzme i Adama. Kada je vojnik ušao u sobu, vojnik je pokušao da zaustavi Hordaka, ali je on uspeo da pobegne sa Adorom. Da bi se spasio, Skeletor je izdao svog učitelja i rekao nam gde je tajno skrovište Hordi. Ja sam otišla tamo sa vojnikom u nadi da spasimo Adoru, ali bilo je prekasno. Možda ste nas pobedili, ali ovo dete više nikada nećete videti.
Tražili smo te mnogo godina, Adora, ali nismo mogli da nađemo dimenziju u kojoj je Hordak pobegao. Da bismo Adama poštedili bola zbog tvog gubitka, bacila sam čini na ceo narod koji su izbrisale sećanje na tebe i Horde. Samo kralj, kraljica, vojnik i ja smo znali tu tajnu. A sada? Sada si dobila mač zaštite i postala šira, kao što je bilo predodređeno. Ostalo je na tebi. Želiš da vidiš oca i majku, zar ne? Više od svega, ali ne mogu tek tako da napustim Eteriju. Potrebna sam buntovnicima. Ne moraš odmah da odlučiš. Kada budeš želela da se vratiš, samo me opet kontaktiraj putem mača. Zbogom drago, dete Eternije. Celi život mi se promenio zbog ovog mača. Znam. I treba da daš sebi vremena da razmisliš o svemu. Ali ima nešto što sada možeš da uradiš. Šta? Da zagrliš svog brata. Nemoj biti budalasta, Glimer. Ti si budala što misliš da možeš da me zaustaviš, Bow. Adam, vratio si se. I zarobio je kapetana Adoru. Bravo, Adame. Sad kada je u našim rukama možemo da se nagodimo sa Hordakom. Hej, šta se odešava? Adame! Prestani, klinđere. Pretpostavljam da je ovo tvoj drug, brate. Brate? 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 Tako je. Adora je moja sestra. Ona je služila Hordi samo zato što je jedan njihov član Senka bacila na nju zle čini. Ali ja sam ih prekinula. I od sada sam sa pobunjenicima. Dobrodošla na pravednu stranu, draga. Možeš nam biti od velike pomoći. Učinit ću sve što mogu. Možda bi mogla da počneš od ubeđivanja, Glimer, kako je budalastvo spašavati kraljicu Anđelu sa planine Talon. Ko je kraljica Anđela? Glimerina mama. Ona je vladala Svetlim mesecom, poslednjim kraljevstvom koje su porobili Hordi. Nestala je u toku bitke. Ali jedan naš špijun je upravo saznao da je postala rob Hange, vođe harpija planine Talon. Čak i kada bismo došli do planine Talon, ne bismo mogli da savladamo harpije. Previše su moćni. Ali moramo da pokušamo. Radi se o moje mami. Ne mogu da dozvolim da ostane rob onog čudovišta Hange. Naravno da ne možeš. Spasit ćemo Minju. Ha? Ali mislim da treba da to prepustiš meni i Adamu. Jel tako, brate? Tako je. Hvala vam. Umorio si se okretni vetre. Nisam. Obožavam da letim. I ja. Pogledaj. Eno je planina Talon. Izgleda da imamo posetioce. Gejda, uzbuni naše sestre. Moramo poželiti dobrodošlicu našim gostima, kako priliči. Šta misliš? Šta hoćem? Možda su došli da te spasu. Draga Anđela! Izgleda da je napuštena. Da pogledamo izbliza. Dole okretni vetre. Spremite se! Ovo mi se ne sviđa, brate. Slažem se. U ime Hange, hvatajte ih! Takvu dobrodošlicu sam očekivala. Pokret okretni vetre. Brzi su. A ima još puno da se ide. Ovo zahteva modernije letenje. Kreni prema onoj kuli levo okretni vetre. I dalje nas prate. Ako ne grešim, ovaj ispred nas će sada skrenuti za ćoška. Što znači da mi idemo gore, okretni vetre. Idemo gore!
Mislim da je bilo uspešno. Budale, nespretnjakovići! Tvoje zle sluge su naišle na rivale. Smej se dok još možeš, Anđela! Možda su uspeli da zavaraju moje slabe sestre, ali još uvek im ostajem ja! Hangina soba sa tronom bi trebalo da je iza ovih vrata. Da idemo da je pozdravimo. Pogledaj, to je sigurno kraljica Anđela. Idemo. Kraljica Anđela, došli smo da vas oslobodimo. Baš lepo od vas! Ima opasnu magiju. Da pokažemo mi njoj našu magiju, Seko. Sada ste moji! Da joj izbrišemo taj osmeh sa lica. I ja sam za. Kakav divan prizor. Naučit ću ja te tikvane da se ne kače sa Hangom! Brzo, ukrstimo mačeve. U redu, Harpio. Gde je prava Anđela? Iza trona! Držite se, vaše visočanstvo, oslobodit ću vas za tren oka. Hvala ti, moćni ratniče. Zovem se He-Man. Možeš li skloniti ovu ogrlicu sa mog vrata, He-Mane? Nema problema. Eto. Ta ogrlica me je sprečavala da koristim svoju magiju, ali sada kada je više nema... Divna je. A sada mislim da treba da krenemo. Jedna mlada devojka po imenu Glimmer umire od želje da vas vidi. Glimmer! Moja ćerka! Samo nas pratite. Divan dan! Kako sam srećna! Čemu razmišljaš, Seko? Razmišljam kako će uz kraljicu Anđelu buntovnici imati mnogo više šanse protiv horde. Ti bi možda mogla na jedan put u Eterniju sa mnom. Kada hoćeš da idemo? Da li je odmah previše brzo? Ko je to? Muškarac i žena na konju. Evo, pogledaj. Hej, znam tu ženu. To je kapetan Adora. Hordak je tražio. Treba da mu prijavimo. Važi. Kažeš da mama i tata ne znaju da si ti He-Man? Ne, a ni ti ne smeš da im kažeš da si Šira. Okej, kako ti kažeš. Kada ćemo doći do Kapija kapije? je odmah iznad ovog uzvišenja. Tu ćemo kontaktirati čarobnicu i doći do kuće. Znači, Adora sada jaše sa pobunjenicima. Toliko o tvojoj velikoj magiji. Velikoj. To je zbog onog prokletog mača koji je dao He-Man. Da sam samo znala njegovu tajnu pre nego što se ta ratnica pojavila i ukrala ga. Sredit ću ja i nju. Ali sad moram da se pozabavim Adorom. Jesi li spremna? Adame, šta misliš, hoću li se svidjeti mami i tati? Dobra, bit će oduševljeni. Idemo. Adame, čekaj mene. Eno je. Ali šta to radi? To je dimenziona kapija. Odlazi iz ovog sveta. Ne. Neću joj dozvoliti da mi umakne. Preuzmi kontrole.
Dobrodošla u Eterniju, princezo. Princezo, Pa naravno, ti si ćerka kralja i kraljice, sećaš se? treba će mi malo vremena da se naviknem na to. Adame, rekla sam tvojim roditeljima da si bio na nekoj misiji i da se vraćaš sa iznenađenjem. Nadam se da je prijatno. Ne boj se. Biće im drago što te vide isto koliko i meni. Čak i više. Dođavola, morat ću da naučim da kontrolišem svoj raketni oblik. Nego, gde sam dospeo? Sama Grejska. Ne mogu da verujem. Opet sam u Eterniji. Pa, Adame, učinili smo sve što si tražio. Gde je to tvoje iznenađenje? Hoćemo li čekati ceo dan? U redu, sada možete da otvorite oči. Ko je to? Tako mi svega. Bilo je krajnje vreme. Adora, Majko, oče, moja ćerka, moja draga, slatka ćerka. Ćerka? Ne razumem. To je Adora, Adamova sestra bliznakinja. Vratila se posle toliko vremena. Da te vidim, kako si lepa. o majko, tako mi je drago što me je Adam doveo. Sine, želim da znaš da si me danas učinio najsrećnijim čovekom u Eterniji. Kraljevska porodica Eternije je ponovo na okupu. I kunem se svime na svetu da nas više niko nikada neće razdvojiti. Promenilo se od mog posljednjeg dolaska. Da li je moguće da je moj stari učenik još uvek ovde? Moja stara soba sa tronom. To je sada moja soba sa tronom, stari Skeletore, prijatelju. drago mi je da te opet vidim. Šta te dovodi u Eterniju posle toliko puno vremena? Došao sam po jednog izdajicu hordi, a izgleda da sam našao drugog. Popravio si se od našeg posljednjeg susreta, učeniče. Sasvim dovoljno da sredim tebe, stari učitelju. Uspeo sam, poslao sam ga natrag u njegovu dimenziju. Uspeo sam! Mislio si da ćeš tako lako pobediti svog starog učitelja, Skeletore? Još uvek nismo završili. Čekaj, glupo je da se ovako svađamo. Ostavio si me samog u rukama neprijatelja. A ti si mene izdao istim tim neprijateljima. Mislim da smo kvit. Možda si u pravu. Ali Eternija je moja i hoću da je osvojim. Neću je prepustiti hordima. Hordi više nisu zainteresovani za ovaj svet. Ovde sam da bih zarobio izdajicu o kojem sam ti pričao. A? Ko je ta izdajica? To nije on, već ona. Beba koju sam oteo od Randora, princeza Adora. Šta? Dosta. Sada, po poslednji put, pomozi mi da uhvatim Adoru i da je vratim u svet iz kojeg dolazim. I ostavit ću te na miru. U suprotnom... Tvoje pretnje me ne plaše. Ali pomoći ću ti. Samo da te se otarasim. Znao sam da ćeš me razumeti. Znaš, Skeletore, tvoj zlo skoro da je jednako mom. Zajedno ćemo zagorčati život ovim bednim Eternijancima. Biće kao u dobra stara vremena. Da, kao u stara dobra vremena. A sada pogledajte uzbudljive scene iz 5. dela Širinog mača.